Ukoliko dođe do zatvaranja sektora proizvodnje instalacija u fabrici Shinvon u Nišu, veliki broj radnika ostaće bez posla, kažu u odborničkoj grupi Niš moj grad. To je bio povod da ova opoziciona stranka uputi otvoreno pismo gradonačelnici Niša i predsednici vlade Srbije. Ono što je zabrinulo mene i zaposlene u Shinvonu, obratili su mi se veći broj njih. Radnici su dobili, zapravo osvanula je na oglasnoj tabli ova odluka o zatvaranju organizacionog dela društva sektora proizvodnje instalacija sa svim unutrašnjim organizacionim jedinicama, to je službama. Fabrika Shinvon, po ovome se praktično, ta organizacijona jedinica se zatvara i gasi, znači praktično ono što su radnici dobili kao obećanje, ovi koji su za stalno, je da će dobiti ugovore u kompaniji Jura na 6 meseci. Ovi drugi koji su na određeno vreme ostali nisu dobili za sada nikakvo obećanje. Prema Stankovićevim rečima, u fabrici Shinvon radi 480 radnika, od čega je 268 zaposleno na neodređeno vreme. Dodaje da grad i država treba da reaguju kako bi pomogli radnicima ove fabrike ukoliko ostanu bez posla.